Bojan Pavlović iz Kragujevca, 19 godina ima. Peva Cesaric Olivera Dragovića prvu pesmu. Brati su... Ne znam ko si ti. Ja sam neko koje je njemu jako srce blizak. A vi? Ja kolega, srađujem. Zlatni koci lipne zore došli su u njene dvore da bi moju ljubav budili. Svitlo nek joj ljubi lice, lipo ka u cesarice, kad je ja ne mogu ljubiti. Zlatna mriža njenog tila dušu mi je uvatila, da je baci nazad u more. Svake noći prije zore dolazim u njene dvore, bile dvore moje pokore. Cilega života ja sam, ti ja samo nju, da do njenog srca nađe put. Kad cviće bez vode, cilega života, moje tilo je bez nje. Sada nema reakcije žirija, nema pominjući crvenih kuglica, kao ni da. Šta kaže devojka, zadovoljna? Jako. Jako, dobro. Jako je zadovoljna. Jesi zadovoljna kad lomi čaša od kristala? On je odličan u svakom, jer si muzik je... Ljubio sam u sne, sa kojih med kaplje. Sanjive oči, gde se čežnja krije, gde se čežnja krije. Slušao sam brezu, dok jablanu šapće. Proći će nam život, zar ti žao nije? Polomit ću čaše od kristala, počupat ću pokore od lala, otkinut ću još dve žice, još dve strune, ostavit ću violinu neka trune. Kad već nemam snage moći da mi vrate dane noći, kad sam ja povracata slođer dana strko s vrata, pocepao je lektesan, ludovao mahrit besan. Kad sam ja povracata slođer dana strko s vrata, pocepao je lektesan, ludovao mahrit besan. Da, Đorđe, da! Pa lepo! Oliver Dragojević, pa onda malo Miroslav Ilić. Dobro, slično je. Evo, ko nam je pevao? Bojan Pavlović, došao iz Kragujevca, ima 19 godina. Kakav izbor pesama. I osvojio si 4, da, u ovom prvom trenutku. Pa lepo. Da vidimo da li će ista slika biti i sada, kada se ova kapsula otvorila i kad su te ugledali, da li će to nešto promeniti? Proveravamo, evo, već za koji trenutak. Imamo tri, da, da. Četiri. Imamo i... Četiri. Gost je glasao. A, dao i Alen. Da, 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 da. Dobro. Ajde onda da krenemo od Alena. Ajde. Može. Ako hoćeš, otkinem iz kudice.
Dobro večer. S obzirom da imaš 19 godina, što se mene tiče, ti u drugi krug moraš da ideš. Definitivno. Ovo ti je podrška, ne bih da te uzimam. Ali svaka ti čast, brate. Moraš da ideš, a ne bi da te uzmem. Ono mesa, onaj thriller, onaj zadnji deo u pesmi Miroslava Ilića, odlično. Hvala, fora. Jesi isključuješ? Isključujem se. Da. A ne, ovako, evo. Dobro, da vidimo šta kaže Bosanac. Da ili ne, Bosanac? Da, ostaješ u takmičenju. Ideš u drugi krug, kao što je Alen i rekao, ti moraš da odeš u drugi krug. Da, da vidim šta kaže George. Da! Hvala puno. Čak ćeš i birat. Da vidimo šta kaže Viki. Ovo je bila podrška samo za drugu pesmu. Ne. Ne. Da, dobro. Imaćeš muškog mentora svakako. Mogu samo da kažem nešto, ja nisam čovek koji peva narodnu muziku, mislim, ne živim od pevanja narodne muzike. Mislim da umem tu i tamo da zabavim neku moju ekipu pevajući narodnjake kad su im njihova slavlja, rođendani, ali to je za zatvorenu ekipu ljudi. I za razliku od Alena, ja bih strašno voleo kada bih ove sezone dobio recimo 2 ili 3 prava narodnjaka da pokažem kako bih ja tu priču uradio, jer smatram da bilo ko je u žiriju mora da ima taj dijafazon, što bi rekli moji ovi zemunci, odnosno dijafazon, može da radi sa ljudima koji imaju različite žanrovske priče, različita žanrovsko opredeljenje. Pogubio si se kao veverica u treme, pogrešno si upadao, pogotovo u ovoj pesmi kad je Miroslav u pitanju, ali što reče Alen, ovi trileri su mene naveli da te startujem. Dobro, čekaj da čujemo Bosanca. Bosanac, kaži ti nešto. Ova cesarica to zaboravi. Oko će naši vreći. To je... Taj ko te to nagovorio, on nema pojma. Ni kako se to pjeva, ni šta se tu pjeva, ni kako se to donosi. Ti zoveš! Ali... Jedna stvar je mene kupila kod tebe kad si se zbunio u onom rubatu pa si ostao, sad ću ja malo muzički, ne znam drug će objasniti, ostao si na subdominanti na akordu koji traje, a ti si trebao otići na dominantu, odnosno toniku, i ti si ostao i čekaš, hoćeš, nećeš, znači čuješ. Da li možeš da ponoviš šta ti je Bosanac rekao? Što će on da ponovi? On nema da ponovi, on zna šta sam ja njemu objasnio, gdje je on pogriješio. Bosanac je teo da mu kaže da je on ostao dominantan. A što se tiče trilera, dobro je to, može to mnogo bolje. Subdominantan, izvini. Pa ti bi trebala, u stvari ne bi trebala ništa. Uzimam ga. Što ništa ja ne bi trebala. Dobro, Bojan Pavlović, 19 godina, iz Kragujevca. Prošlo je sigurno dalje, samo da se sad odlučiš. Da vidimo sa kim. Ko je u backstage-u? Sad biraj rocker. Čekaj, tišina, nemoj da ga zbunjujete. Nećemo, ajde. Eci. Izvinjavam se Đorđu, Davidu, ali Bosanac. Bosanac. Pozdravljamo ovu buduću saradnju. Dakle, Bojan Pavlović i Dragan Stojković, Bosanac. Pavloviću, šta si ti, pop ili folk pevač? Ovako, šta ti misliš i šta tebi kažeš? Čekaj, samo polako. Pa ne znam, ja volim i ove narodne, a i cesaricu. Volim sve da pevam. Sve da pevaš? Da. Polo si trebao da uzmeš Đorđa, tu bi sve pevao. Sad ćeš da pevaš Šerifa Konjevića, Sinana Sakića i Šabana Šaulića. Dečko moj. Bojane, teraj, dobio si Bosanca, izađi i dobio si mentora i to ti je to. Ajde. Čao, ti si birao mentora. I na tome ti čestitam. Da, sam izbiraj. Da. Pozdravi sve u Kragujevcu i očekujemo te u drugom krugu. Hvala puno. Imaš dovoljno vremena da se pripremiš. Dakle, par meseci rada će biti pred vama. Iskoristite ih na najbolji mogući način i potrudite se da ostanete i u trećem. Do tada mi smo tek počeli.